Snimi njega. Evo debelog. Pa došao sam tebe da snimim pre nego dana. Kao, šta radiš? Snimam, snimam. E, bamere, mene si prije dva dana. Os! Os! Ovo je specijalno zbog Stefija, da, da ga naviknemo na snimanje. Mi je baš najsrednji. Ja, obožavam novinar. Ja ti nisam novinar, ja sam ti prijatelj. Vidiš i novinar. Bio je puno srećniji dok nisam došao, znaš? Dobro, ima ko ceni, znaš, kad ja dođem. Ja ovako nazad, evo pa vidim. Kako je to ozbiljnost, odmah se potiba atmosfera sve. Da, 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 da. Čim dođe kamera, menja se. A kakva je atmosfera, Vicko? Atmosfera je sjajna. Ako se smeo, kao malo pre. Evo, malo pre bi rasne sad i ozbiljno, gotovo. Kraj. Dakle, ima nada, da prvi čas. Bude ono priče, Marko Radaković, nema bolja priprema nego da radiš sa Stefanom Negocićem pred... A? E, jesi čuo da, ovaj, da će ovaj da ti skine dres? Jel'o? Da, da. Da mi te jednog dodatak, kaže, ovaj, spremamo se za skidanje dresa. Da, da, da. Mi će skidanje, samo nešto. Čije? Čije ju dresa. Skinut ćemo onaj iz Beton Lige. Ajmo, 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 ajmo. Sada ga dimeš kad je olakšao. Kaži nešto ili KT. Ako je tebi ti ne skidaš kilažu. A ti skidaš, šta? Ne, ne skidaš. Vidi ga vas. Vidi vas kako skida kilažu. Vas to radi apsolutnu pomoć. Na koliko silke? Boca vode. Da. Na 92. Ovo. Ti ima 5 i pol prakida, ja 7. 6. Dobro, ali za tebe smo navikli. Vidi kao problem. Koliko ćeš imati u meču? 88, 87. 10 i 11 noći. Da ga bude muži, ako vidjet ćeš. Kako se osjećaš, Ilke? Kako je ruka? Kako je noga? Jesi vidio ko otvara Megdan? Jesi vidio ko otvara Megdan? Su najavili nešto? Marinika. A, misliš prva prva, to? Aha, vidim da ga nisi još izbacio, ali sam čuo za to. Da, da. Dosta priče o Mariniki, ne mogu da više slušam. Tu je naš brat, bre, ne zajebaj. Ilke priča, on je mu godinama. Sve znamo to mogu. Dobro, hoćemo da pričamo o Živku. Pa, Živko je pokojni. On je mu sve najbolje.